Pozdrav svima Smilexi i dobrodošli u video. Vi ste samo ljubomorni na mene, što sam popularniji od vas. Ako vam se ne sviđa kontent koji snimam, šta uopće Koji, znači, nije ovo clickbait. Da, otišao mi je mišna za komp, a nemam rezervni. Tak da, morat ćete slušati starog mog Speedlink kapo mikrofona. Samo sam stavio pop filter sa onoga da... Znači, evo moj kondenzer. Znači, strpit ćete se da koristit ćemo za sad ovaj. Sa ovim pop filterom. Da kad govorim p, da ne puca. Tak da. Strpit ćete se nekih 3 mjeseca, 3 mjeseca ću biti bez ovoga miša. Možda i dobijem prije, ako ga uspijem dobiti prije, bit će perfektno, ako ne... Ne znam zašto onaj dole, znate s čim kad ga pomjeram na podlozi da mi ide, to mi je otišlo. Tak da... Čekajte da upalim, mislim ovaj video neću ništa dugačko radit, snimat ćemo s ovim mikrofonom, dobro da imam ovaj 3,5 mm mikrofon, dobro da ga nisam bacio, dobro da sam rekao da će mi taj mikrofon biti za ove, kad radimo neke video unboxinge i to, dobro da imam i dalje ovaj mikrofon, baš mi je za to i poslužio. Zadnji unboxing, ako se dobro sjećam, su bile slušalice. Tak da trebalo bi uskoro doći ona tipkovnica, tak da vidjet ću. Ništa. To je to, ako se vidio, lajkajte, subscribe se kanal, share, to što priđemo do 2000, to je to, Ja znam, zakate ko mene, no za to ovi treba mnogo vreme. Drž sporite,